sam ono plakala, piški mi se. Da. Stvarno, ja idem sigurno. Idem, pa što baš ja ti ga radi, majke, ja onako ništa ne radim, samo što mogu da putujem i da se sprdam. Baš ono. Ja onako ništa, samo putujem i sprdam se, to je to, tako da ćemo ići 100%. Odavno bih žena da idem. Da. Nisam ona i... Ići ćemo, što da ne. Ja obožavam da putujem. Japanski letove, možda imaš da kupo sam obuku, nešto, servis. I ja se prijavljivala, nikako nije im trebalo baš. I onda nisam radila japanski letove. Jako mi je žao. Ovo bi sada mogu da gledam sad na Google što se ima Japanu. Kako što smešta. Kad izaćemo, ići ćemo. To mi je broj jedan. Da, ali odmah zanimljivo, upravo, da mogu da mi vizu. Upravo, Miki, pričamo tako tim stvarima, brže će nam prođe vreme, a ne pričamo, ja znam da... Dobro.